četvrta. Bila je i sama, možda sam ja nema zahvalan. A, moj BH je kolinite. Sljedeća pesma.
toliko upečatljivi da prosto ne mogu da nam izađu iz glave, nadima. I snovi zaista su ono što, što nas povezuje, ali isto tako može da nas zavede, isto tako može da nas odvede na neka najrazličitija mesta i da stavi u neke nezamislive situacije. I ova sledeća pesma govori o jednom vladalačkom, razuzdanom, nada se posebnom snu. A što ti je? Ćao, čao. Ćao, kako je? Moramo da te uslikamo malo, malo, pa da. Odlično, ajde. Gdje si ti, šta ima? Evo, nema ništa. Male svirke. Radi, ne mogu da uvati mesto nikako. Šta, ovo snimaš ili on snimaš? Pa da snija. A, to. Pa nema veze secka i snimaš. Ćemo ići u subotu, petak. Koncert? Normalno. Ali nemam šta da godim. Svastro. Osim tribute to Queen. Ma kak' izaći smo baš? Odličan band. Zostar. Da, nemoj zajebavati. Odličan band.
I oj bre. Ja sam zaspala šest puta i super želim da vrati. Zbog toga ide. Krvite, ja gledam se, ne možemo misli svake godine. A kako jeste bili? Prošte. Prošte ste bili? Baš to što nije bio. Naši dan. Jest. Ljubi i ostavi da ja kad bio sam. Nešto je ovo. Tokovića i jedno izvrsno izvođenje Staniše Stošića, u pitanju je pesma Lela Radnika. Večer. Volela me jedna Vranjanka, mladost mi je kod nje ostala, niti je sofka, niti je koštana. Već najlepša Lela Jelena, nit je sofka, nit je koštana, već najlepša Lela Jelena.
moja kraljanka, lepša od svih lela jelena, sve bi dao kad bi saznao ko je moju lelu ukrao. Sve bi dao kad bi saznao ko je moju lelu ukrao. Pusto, pusto, pusto mi je sve. Najlepše. Ovu pesmu je zasigurno svojom izvedbom obeležio Cune Gojković, a evo mi ćemo pokušati, a vi slobodno pevajte.
puste ko od mene. Dok se Dušan štima, ja sam dobio zadatak, može i neki vic, tako, ne, ajde, drugi put, sljedećeg, pa eto, ja ću ovu iznenadnu pauzu da iskoristim da kažem da je Kalem ove godine izdao album, eto, to mogu da kažem, pa onda možete tamo online i da poručite album, imate u fizičkom izdanju, inače to je za male pare dobijete veliku vrednost. Pa cena je prava sitnica. Pare nisu problem, tako da. Pošto se Dušan sada naštimo, evo ja mogu da kažem da dajte jedan aplauz za Dušana, molim vas. Samo pije, neće da se... Zaspojan ko pod jablanom, mile moje drage, lepe moje crne oči, pogledajte na me. Ništa. To se kaže kao, nisam ja to razumio dobro. Nisi ti razumeo, to je dobro, kako je vratio. Ja se vratio, nego kaže, nisam ti razumeo. Ja više s tobom nikakvu krizu. Kao, ja nisam razumeo što je. Sačajem. Ipak ti sam organizovalo, sam prosto ću telefon. Morao sam zbog snimanja videa. Koncert. Od javla moga stativ za telefon. Ali statično, znaš, ovako mogu da mi. Lepe moje crne oči, pogledajte na me. Lepe moje crne oči, pogledajte na me.
Hvala najlepše. Evo još jedne komponovane pesme i jedna interesantna priča o jednom čoveku koji je ostavio veliki trag u šumadijskoj muzici, a nekako njegovo ime nije toliko prisutno danas, a no on ipak živi kroz svoje pesme, pre svega kroz, da kažem, pesme koje je ostavio Lepi Lukić, njene najveće hitove napravio, a i puno druge lepe muzike, šumadijske prave muzike. I ovaj, postoji jedna pesma nekako na koju retko ko ostane ravnodušan, i kad kažem ravnodušan, mislim na muzičare pre svega. Nekako su se i u to vreme kada je ta pesma nastala, svi pevači nekako utrkivali ko će da snimi bolje, lepše i tako. I onda posle neke malo duže pauze, eto, i mi smo se osmelili i snimili i stavili na album, i eto, zahvalili smo i naslednicima prava koji su nam to dozvolili i prepoznali tu našu želju. U pitanju je pesma Divlje ruže. Reči nas sve najviše ljudi. Da li znadeš sunce milo, te mi draga hladuje, kojoj usne rastađu. Su mladoj miluje, pokaži mi staze ljeve, prolaze skrive, da je nađe.
srce moje nikad neće da je zaboravi. Ko je ne bi zavoleo s tim cvetom na glavi? Srce Sijeviću za ovu divnu pesmu. Pošto smo eto pričali o tim autorima, pomenuli smo neke i dobro je da se znaju. Sljedeća pesma ima jednog i pol ili dva autora. Ajde. I to su mladi autori, oni su tako reći neotkriveni. Odlično. U pitanju su momci iz grupe Kale. Ovako, mi smo, pomenuo sam onaj album malopre i mi smo želi eto da pokušamo i da mi damo neki svoj doprinos izvornoj muzici i tom uopšte zvuku, ali opet posmatrano iz ovog našeg duha vremena, iz naše neke perspektive. I napravili smo pesmu po kojoj smo i album nazvali, jer smo i nekako i želi da istaknemo malo taj autorski moment, da prosto narodna muzika i dalje može da živi, i dalje može da se komponuje, da se stvara. I eto, ja se nadam, ko je čuo, čuje, a ko nije čuo, nadam se da će vam se dopasti pesma Meseče. Pitam te, Meseče, da izgoriš dok me bolovi u nedima. Zašto mi to stvoriš, dušu da razvoriš, kad je ona meni jedina? Javlja.
zašto mi to sporiš srce da istoriš dok me boli u nedrima? Zašto mi to sporiš dušu da razvoliš kad je ona meni je? Kad smo kod tog autorskog momenta bili, evo jedne instrumentalne numere, opet autorske, i mi smo želeli da napravimo neku muziku koja bi bila svojevrsni omaž narodu koji definitivno je muzička nacija ili muzički narod. I i nekako da njih nije ovde na ovim prostorima, ne bi sva ova muzika koju slušamo zasigurno zvučala tako. I naravno reč je o romskom narodu, i kada smo pravili ovu pesmu, imali smo kao neku želju da zamišljamo neku cigančicu koja će onako da igra, i napravili smo jednu cigančicu. Thank you.
hvala vam najlepše. Evo, mi smo za vas večer spremili još par pesama, znači bližimo se malo kraju ovog našeg večerašnjeg druženja. Opet jedno posjećenje na Stanišu Stošića, pesma Milutina, tako? Milutina Popovića Zahara, zbog tebe, Move, Ubava. Ima li ono u onoj budućnosti jedno dariljice? Sad ih ima preko 10. Dariljac? Radio ih 5-6. Došao je Neša Perović iz Lučana. Nemam pojma. Ima Vladimir Veljković, Marko Veljković, Igor Vučićević, Budi Milković. Znači, dariljice su 10 komada. Da, imaš, okay. Imaš Čotija, Dara Milivojevića, Luku Vranješevića. Dobro, znači ima za koga da se navija. Zašto me budiš u zoru? I još ima 5-6 stranice na mjestu. Vranjanke, more ubava. Pusti me da se da si razbijem. Pusti me da se naspijem. Dertovi da si sam samo dok spijem, kad me u zoru probudiš, da me ti hoću naumijem. Zbog tebe mome ubava, srećan sam samo dok spijem, kad me u zoru probudiš, da me ti hoću naumijem. Majka me često molila za svoje mleko zaklela. Ostani, sine, zbog tebe mome ubava,
sad samo dok spijem, kad me u zoru probudiš, dan beli hoću da ubijem. Najlepše, ovako, želim bi da se zahvalimo Arlemu na pozivu. Hvala Arlemu. Stvarno, ovde je predivno, onako je ušuškano i čarobno i stvarno nam je večeras bilo zadovoljstvo, ja imam slobodu Dušanovo ime. Dušano, ćeš ti nešto kažeš? Hvala i Arilju. A da mogu ja da kažem, Arlem i Arilje, to je kao sada, kao jedno, tako, okay. Može, evo Rajko kako malo, okej. Okay. Puno vam hvala, mi smo grupa Kalem, imate tamo na svim društvenim mrežama koga interesuje, zapratite nas tamo, nešto izbacujemo. I sa ovom pesmom ćemo vas sve pozdraviti, još jednom puno hvala na pažnji, hvala na pozivu, hvala. Thank you.
pošto smo ustanovili da, da ovaj, nemamo gde da ovaj, se lako evakuišemo, mi ćemo još jednu pesmu ovaj, da. Hvala vam, zaista ste divni, hvala vam. Šta me tebi tako vuče, osjećaj mene muče, srce thank you.
me uzmi ili me ubi. Ne daj drugoj da me ljubi. Srce odlično je bio koncert, vrhunski. Vrhunski, ne? Dobro sviraju.